Ono, evo, ljudi, znači, slobodio sam dosta memorije, tako da, znači, kao što sam rekao, znači, ovu igricu sam već snimio. Mislim, nisam htio da smaram, da počinjem od nule, od prvog nivoa. Verujem da bi mnogima bilo dosadno da pokažem sve iz početka, kako se šta, radi u ovoj igrici, tako da sam odlučio da malo ubrzam sam u privatnom životu, da ne snimim ovo sve do sada, tako da sam eto odlučio ipak 20 minuta da snimim ovu igricu, dakle ova igrica je jedna od igrice koju sam već, znači, nekim čudom pronašao na Google Play prodavnici, i ne zauzima baš mnogo, što je jako, ono, zanimljivo, i, vrlo je pouzdana igrica i zavrljena jednim delom, zato što i ovo kao žetva koja se odvija kao sa nekim likom otkud bih ga znao kakvim, ali samo znam da je znači veoma zarazno. Uglavnom, ne bih da dosađujem sa ovim uvođenjem, znači ono jeste da je ono cool i sve, ali ja sam znači htio da malo kasnije počnem. Znači namjerno sam htio da kasnije počnem sa igricom zato što sam imao planu da je prvo skinem i da je testiram do 8. nivoa, i uglavnom je cool i mogu reći iskreno da solidna šestica kao ocena. Možda bi ovi dizajneri ove igrice mogli da je malo poboljšaju, ali sad sve zavisi od toga kako mnogi shvataju ove igrice koje sam snimao do sad, koje sam snimio nakon, mislim, koje sam počeo da snimam nakon godinu dana snimanja za YouTube. Znači, u početku prvih godinu dana sam se, znači, malo i glupirao i sve, istina da kažem, ali opet, znači, ja sam odlučio da krenem sad, znači, malo ozbiljnije, da se, znači, što pre probijem, da znači što pre uspem, i znači znam da će samo trudom i svojim uloženim radom da uspem koliko toliko. Nadao sam se znači i ranije ovim ciframa, ali znači nisam htio da smaram ljude za neke stvari. Kao na primjer pojedini što to čine, i znači htio sam da samim tim kažem da ljudi znači da ne trebaju da se bukvalno znači ulizuju nikome u dupe, sorry na psovci, ali morao sam da kažem. Znači, ima raznih dupelizaca koji su ne samo bahati i bezobrazni, nego dave ljude, ajde sub za sub, ajde pomogni mi. Znači, bukvalno neće nikada tako da uspe, kogod to čini. U početku možda malo i uspe, ali posle će znači da ti kod kojih su se ulizivali, znači da shvate da ih
samo iskorišćavaju zarad popularnosti. Znači, trud i samo uložen trud će, znači, svakoga da održi sa uspjehom. I to veliki napor treba uložiti u ove stvari da bi se ikako uspjelo. Znači, bez truda neće se nikada uspjeti, nažalost. A ja što sam, znači, do sada radio, znači, delimično uložen trud koji se tek, znači, daje naprimetiti, Dakle, ja sam, znači, pre 3 godine počeo da snimam, znači, ljudi to možda malo kasnije primećuju, ali koliko toliko, znači, ja sam ulagao dosta i dosta truda, nisam ranije imao ni živce, ali sada, znači, primećujem da samo trud može da me održi, i rad koji se dosta naporno mora ulagati, i trud i napor i kvalitetne igrice koje do sad niko nije snimio. Možda jeste, ali ko bi ga znao, ne kopiram ja nikoga, niti mi pada na um da ikoga, znači, iskopiram, kao što pojedinci tvrde. Znači, ja pokušavam da budem što je originalnije moguće. Inače, ovi snimci koje ja radim, uglavnom imaju nekakvog efekta, uglavnom nadam se da ću u veoma bliskoj budućnosti da uspem, mislim, ako je ikako moguće, da se probijem što ranije, da mi počne ta, znači, najbolja monetizacija u kojoj niti psujem, niti šta, trud se mora pokazati ovakvim delima koje ja sada činim. Mislim, uglavnom sam htio da se pokažem kao kvalitetan YouTuber i kao jedan od mnogo kvalitetnijih YouTubera na Balkanu. Iskreno, ja sam najiskreniji, znači, stvarno, iz dubine sebe se nadam da ću da uspem zbog mnogih trudova koje sam uložio i sam. Nadam se da će mnogi to da shvate kao ozbiljan trud i napor koji se, znači, samo uporni i kvalitetni YouTuberi mogu probiti. Znači, da budem prvi YouTuber koji ne snima bahatosti i bezobrazluke, znači, bukvalno, žali Bože, što, znači, takvih YouTubera, nažalost, skoro pa i nema, zato što se, znači, mnogi, ne samo ono što se bahate i ponašaju kao budale, nego što, znači, ne shvataju šta je pravi trud i šta je prava muka, u odnosu na youtuberi koji su mnogo toga potrošili zarad znači, mnogi se, mislim, okej, svaka čast svima koji su koliko toliko i sa malo bezobrazluka uspeli, ali opet kažem svima, znači, od bezobrazluka i youtubera, znači, neće nikada ništa da bude, zato što, znači,
se znači mnogi drsko ponašaju prema svojim saradnicima, ne shvatajući da bukvalno mnogi imaju da budu da zaviste od ovih manjih youtubera koji će da se znači mnogo brže probiju nego što su oni ikada uspeli, mada opet da ne citiram mnoge youtubere, uz trud i znači bez truda neće nikad da bude niti hleb niti pogača, što bi se ono na našem mudrom znači uz pomoć naših mudraca verovatno je jednim delom i tačno što su mudraci rekli, ali opet, ko bi ga znao, znači, mnogi to nikada neće da shvate. Mada, okej, žali Bože, ali opet, ono, mnogi imaju da se pokaju i što su iskorišćavali tuđu poštenost i smirenost zarad svojeg bahatog ponašanja i zarad svoje drskosti. Mnogi, znači, traže onu slobodu zarad svojeg zlog ponašanja, zato što ljudi ne shvataju, znači, da će mnogi da znači da budu zavisnici od ovih novih organizovanih eventa koji će verovatno u toku ovog leta verovatno će da bude skup tuniranih auta u regionu Srbije, znači na kojem sam pre neku godinu i bio učesnik i bilo je znači savršen provod. Upoznao sam mnoge tunere koji su svoje aute posvetili samo tuning svetu i bukvalno svaka im čast, pogotovo tom organizatoru koji je to i uspešno organizovao. Bilo je tu raznih divljaka koji su hteli da pokažu kao neke seljacizme, ali okej, čast izuzecima, ipak je znači organizator uspeo da održi smiren skup koji je baš dobro prošao u toku dana. Znači, znam da je taj tuning skup trajao do 1 u posle ponoći, dakle, nego da se vratimo mi na ovu igricu koju sada igram. Znači, ova igrica je jako zanimljiva što se mene tiče, mogla bi da bude sedmica, ali ako bi dizajner, znači za ovu igricu barem uložio malo više truda nego što je uložio bezvrednog novca, zato što znači džabe je ulagati novac u igrice ako se ne znači poradi na ovom dizajnu igrice, pošto ajde neka bude sedmice kao ocena, ali znači uz malu kritiku, znači dizajneri ove igrice bi morali da se potrude u vezi kvalitetnosti za ovu igricu, zato što znači dizajn je uglavnom jednim delom loš, zato što neka bude ovo konstruktivna kritika, znači ovo izgleda kao neke glupičiće gliše koje sam ja kao dete znao da naškrabam na komadu papira,
Znači, dizajn je okej, ali mora još da se poradi na ovom dizajnu. Možda ko bude gledao ovaj snimak, možda će da shvati, a možda i ne, znači zavisi od toga kako ljudi budu shvatili ovu igricu i ovaj snimak. Znači, ne teram ja nikoga da lajkuje niti da podeli, ali opet bi možda dobro došlo ako bi se to kojim slučajem desilo. Možda će da shvate, možda će i pogrešno da shvate, zato što mnogi ne shvataju ove gameplayeve kao ozbiljne, s tim što ja trenutno nemam bog zna kakve uslove, ali uglavnom se trudim da se eventualno što više uzdignem, znači za YouTube scenu, da bih uspeo, znači koliko toliko, znači iskreno ne tražim bog zna šta zarad toga, nego samo jednu jedinu stvar bih tražio, da znači ne hejte moje videoje u kojima se ja lično trudim sam bez ičije pomoći i sam reklamiram kod ljudi kanal, znači da bih uspeo, nego uglavnom mnogi su možda pogrešno shvatili ovo, a možda i nisu, znači to je na njima da odluče. Možda nije moja odluka ovo što sam htio da snimam, ovo što sam počeo da snimam je bila jednim delom i moja odluka, zato što sam htio da pokažem trud koji je uložen u ovo i trud koji je znači jednim delom donekle pokazan. Htio sam samo da se pokažem uglavnom, znači Harvest It je kao u pitanju žetva, što je vrlo zaradna igrica, po meni jedna od, ajde, baš da kažemo, solidnih, ali ne toliko dovoljno, znači mislim, bilo je uglavnom i boljih igrica koje sam nekada igrao preko kompjutera, nego baš sam se u tom momentu bio pokajao što ih nisam snimio, realni da budemo. Jebi ga, jednom dijelom mi je i krivo što nisam tada 2007. počeo sa snimanjem za YouTube, možda nije postojao kao danas. Mislim, možda jeste postojao, ali ne kao danas u današnjoj formi, ali ja sam htio, znači, da snimim tada igricu kada sam počeo da igram, znači, masovno, onu prvu igricu koju sam nekada imao, Colin McRae Rally 2 2.0. To je bilo možda početkom 2005. da se ne lažemo. Ali opet sam htio tada, nego nisam imao niti adekvatan telefon koji bi mogao da ima ili kameru ili eventualno snimač zvuka. Tada su bili telefoni ono totalno, što bi mnogi kazali, cringe as fuck. Ali opet ono, ja sam htio, znači, prvu igricu tada da snimim, pa da sačekam par godina da vidim kako će uglavnom ljudi reagovati, nego možda sam i prekasno počeo, ali uglavnom možda nije ni ovo loše što sam kasnije počeo, mnogo kasnije,
Ja sam znači 11 godina čekao da uglavnom mislim počnem što ozbiljnije sa ovim zezalicama, što se verovatno ispostavilo kao vrlo korisno. Znači, nije bilo ni toliko loše. Jednim dijelom sam u tom danu htio da pokažem kako je tada grafika dobro napredovala. Možda tada nisu bili oni profesionalni Android telefoni, nego neke glupe kopije. Ne ponižavam tadašnje telefone, ali tada je bila znači bukvalno odlična 3D grafika u kojoj sam bukvalno uživao, nego možda ću nekako uspjeti u bliskoj budućnosti da skinem full verziju igrice preko interneta koja se isto zove, mislim, koji je zapravo ta koju sam spomenuo, a to je onaj Call of Cthulhu Rally 2.0, što je, znači, u to vrijeme bilo to, znači, bilo je do jaja ta grafika, što je baš bilo veoma popularne igrice kod mnogih, mada i pre toga su postale odlične 3D igrice kao što je 18 Wheels of Steel, test 18 čeličnih točkova. Mada možda ću u bliskoj budućnosti, kad budem imao mnogo bolji komp, da snimam takve igrice koje sam spomenuo. Mada ja sam načuo da su, znači, još od 2005. pičili sa ovim Most Wantedom iz 2005. koje je tada bilo, znači, ludilo nad ludilom. I iskreno, meni su tada bile ono kao cool igrice i sve. Mada ni ove današnje nisu loše, ali opet bih htio svih igara da se prisjetim zahvaljujući svom YouTube kanalu koji već dugo godina imam i ne da sam znači spreman da cijelom svetu uglavnom pokažem svoj kvalitet i svoje ovo znanje uz pomoć mnogih adekvatnih snimaka i nadam se da ću moći sebi da učinim gušt, da sakupim dovoljno znači ne samo financija nego i tih elemenata znači koji bi mi omogućili zaista da se setim tih davnih dana kada sam šibao te zezalice, ali znači u ovom momentu nažalost nisam nikako u toj mogućnosti i žali Bože što nisam još tad počeo da snimam, nego šta je tu je uglavnom nisam ni mogao zato što sam imao dosta toga kao obavezu, ali opet ono iskreno nije ni bilo lako ni biti youtuber u to vrijeme niti počinjati neke ozbiljne stvari, nego sam možda i tad imao plana, ali žali Bože zato što nisam nikada mogao da uskladim svoj timing
što je po meni veoma smiješno i ono, nisam nimao baš mogućnosti niti novaca da se to ispuni kao to. Nisam ni mogao, niti sam u početku kao imao u planu, zato što to je bilo znači jako veoma komplikovano ljudi. Znači, bukvalno žalim što nisam još od tad počeo sa ozbiljnim stavovima. Možda bi mnogi bili i ponosni koliko toliko, ali... Da, znači, opet ono, nije lako postati slavan, to i sam kažem. Nikada se nisam mogao snaći zbog pojedinih ovih zezalice i veoma mi je nezgodno za snimati zato što znači bukvalno sam u takvoj poziciji da nemam baš totalno moćan komp i sve, ali već su svi videli, mislim većina ljudi već videlo koliko mi je uglavnom slab komp. Znači nije to ništa za pohvalu, niti Bog zna šta da je ono tu. Nego opet ja sam htio da uložim svoj trud i sve, znači Admon mu ih i na sljedeću farmu da samim tim kao i završim jednim delom ovaj snimak jer znači već sam dosta dugo snimao, tako da znači do sljedećeg snimka se gledamo iznova. Ćao ljudi.